Dobar dan, dragi gledalci. Danas nova tema, vezano je sa raskidom. Ako smo bili u nekoj dužoj vezi, bili u braku i desio se raskid. Jednostavno, nisu nam se slagale energije, nešto se izmenilo, jer raskid uvek nastaje zbog toga što se neke okolnosti u kojima je bila veza izmene, odnosno partneri se izmene na neki način kao ličnosti i ta ravnoteža, ta klackalica ode u korist jednog ili drugog, dođe do raskida. Sad u ovom videu govorimo o tome ako smo već raskinuli s nekim, ili ako ste već raskinuli s nekim, pretpostavljam da ovaj video gledaju neki koji su imali vezu, pa bi želeli da je povrate. Izgubili su partnera, ostavio ih i partner i sad bi želeli da ga povrate. Ne verujem da ovaj video gledaju neki koji su ostavili partnera, nego partner je ostavio njih. U čemu sad to radi? Zašto je to vas toliko pogodilo i vi bi sad želeli da vratite tog partnera? Zašto? Ako ta veza nije valjala, ako vas je partner ostavio, to znači da ta veza nije valjala njemu. Ajde, pretpostavimo sad, možda bude s obe strane, ali sad uzmemo za primer samo. Da ste vi žensko i da vas je momak ostavio. Recimo. Mada možda bude obrnuto, potpuno svejedno. Vi se osjećate jako loše jer ste ostavljeni. Da li se osjećate loše zbog toga što taj momak više nije sa vama i ne uživate u njegovom prisustvu i nemate onu korist koju ste imali od njega na bilo koji način? Da li zbog toga patite ili patite zbog toga što je vaša sujeta povređena, što je vaš ego povređen? Šta znači kad vas neko ostavi? To znači kao da vam je rekao, ne, neću više s tobom da budem, ti nisi dovoljno dobra, nisi dovoljno kvalitetna. Smatram da sam kvalitetniji od tebe i smatram da mogu da nađem nešto bolje, nisi dovoljno dobra više za mene. Ili obrnuto, to i žensko može da kaže muškarcu. Jednako pogađa. Vi ste sad užasnuti. Vaš ego je povređen, vaša sujeta je povređena. Šta je ego? Ego je izgrađen sistem vrednosti koji vi imate u svojoj glavi, i on služi da bi održali sami sebe. Da ego ne postoji, jednostavno ne bi ni mi postojali. Ego služi nama, našoj ličnosti, da je održi u ovom okruženju u kojem se nalazimo. Ego je veoma osetljiv. Znači, vi ste izgradili sistem vrednosti o sebi. A kako ste ga izgradili? Tako što... Kako vi možete da vidite sebe? Jel možete da se vidite bez ogledala? Ili bez nekog odraza, recimo u vodi, u nekom staklu i to? Ne možete. Vi ne znate kako vi izgledate dok ne vidite to u ogledalu. Ogledalo je refleksija. Tako su drugi ljudi refleksija onog što vi predstavljate. Vi vidite kako drugi ljudi reaguju prema vama, kad vas vide, kad vas čuju, kad komuniciraju s vama, i oni vam govore, znači mišljenje drugih ljudi je to ogledalo u kojem vi vidite sebe. Shvatate? Znači mišljenje, zašto vam je stalo do mišljenja drugih ljudi? Zato što ste izgradili svoj ego, svoj sistem vrednosti na osnovu mišljenja drugih ljudi. Samo se o tome radi. Ako taj ego bude povređen, vama se urušava vam se sistem vrednosti i vi propadate. Znači, kao da vam se urušava telo, kao da vam propada telo. To je užas.
sve je dobro dok vas neko hvali, dok potvrđuje vašu vrednost, dok potvrđuje vaš ego, onda vaš ego raste, vi se osjećate kao kvalitetnija ličnost i sve u redu. Partner koji vas je donedavno hvalio i koji je bio s vama, time što je bio s vama i potvrdio vašu vrednost, to je uveličalo vaš ego. On se sad izmiči, kaže neću više da budem s tobom, nisi dovoljno kvalitetan ili nisi dovoljno kvalitetan. To vaš ego drastično smanjuje. I normalno da ste vi sada u jednom jako teškom psihičkom stanju. Ne zbog tog čoveka ili žene, nego zbog sebe samog. On je narušio vaš sistem vrednosti i vi ne verujete više u sebe. I sad pošto po to, sad tu ima dve mogućnosti. Da radite na sebi, da ojačate sopstveni ego, da ne budete sujetni, da nađete svoje kvalitete i da se pomirite, da vam nije bitan taj. Nađe nekog drugog. Međutim, to je jako teško jer je navika gadna stvar. Vi ste navikli na tog partnera. Vi sad pošto po to hoćete da ga vratite nazad, da bi on ponovo potvrdio vaše vrednosti, da vaš ego ponovo naraste. Kako to sad da ostvarite? Sad, moj savjet je da dobro razmislite da li taj čovek ili žena vredi truda da ga vraćate ponovo u vaš život ili da radite na sebi, da ojačate i da vam ne treba niko. Ne u smislu da ne budete nikad s nikim, nego u smislu da ne zavisite od nikog. I baš vas briga. Ako nađete nekog sebi ravnopravnog, budete s njim, ako ne nađete ne. Znači da vam bude život veoma lak, da ne zavisite ni od kog, nego samo od sebe. To bi vam bilo najbolje. Međutim, to je teško ostvariti. U 90% slučajeva ljudi hoće da vrate staru ljubav ili partnera. Kako sad to da učinite? Ajde da vidimo tehnički šta je tu moguće. Partner vas je ostavio zbog toga što smatra da niste više dovoljno kvalitetni da vas je prevazišao. Vi ste pokazali neke osobine, ili se on promenio, uglavnom napravila se razlika, disproporcija, niste više na istom nivou. Šta tu možete uraditi? Ako je partner kultivisan, racionalan, korektan, a vi možete onda da sednete s njim, kulturno da ga pozovete, da porazgovarate, da prvo izanalizirate cijelu situaciju gde ste pogrešili. Posle toga zovete partnera, ako može, bivšeg partnera, ako može da dođe, negde se nađete, da popijete kafu, da porazgovarate. Ako ne može, možda mu pošaljete neku poruku, vrlo racionalno, možda bude malo duža, da kažete da ste razmišljali o svemu, da ste shvatili svoje greške, da ćete raditi na sebi i da ste radili na sebi. Naravno, nećete to da mi pošaljete odmah sutra dan kad ste raskinuli, nego posle izvesnog vremena. Nek se on malo ohladi, nek razmisli o vama, vi malo da izanalizirate stvari i stvarno da radite na sebi. I onda mu objasnite da shvatate da ste negde pogrešili, da ste radili na sebi i da ste to ispravili. Kad on vidi da vi stvarno baratate dobro tom tematikom, da ste dobro izanalizirali gde ste grešili, možda će da pomisli da ćete stvarno da se promenite. Iako mu iole stalo do vas, vidjet će u vama neku vrednost, vidjet će u vama onu u vas, ali u boljem izdanju. I bit će i njemu itekako, jednostavno postaće mu bitno da ponovo budete zajedno. Jer će smatrati da će ponovo da ima od vas neku korist, kao što ste vi imali od njega. To je znači varijanta ukoliko je partner racionalan i kultivisan. Međutim, ako je on neki šalabajzer, neki
kako da se izrazim, ako je sujetan tip, ako nije racionalan, ako vas je prevazišao samo zbog toga što je vidio da je jači od vas, da je u boljem položaju od vas i niste mu više bili zanimljivi, šta onda da radite? Onda treba da dovedete sebe u položaj, da ojačate sami sebe i da mu date do znanja da ste i vi sad bitni sami sebi, da niste zavisni od njega i da ga na neki način malo pravite ljubomornim, da mu pokažete da lepo živite i bez njega, da niste ona krpa koju je ostavio, jer on smatra vas krpom. Ako ste bili zaljubljeni u njega, on radio šta je hteo, niste mu više bili zanimljivi, pa vas je ostavio. Znači da niste više ona krpa koju je ostavio, da ste radili na sebi, da imate nove prijatelje, možda postavite na društvenim mrežama neke slike kako uživate, kako ste putovali negde, kako ste u nekom, ne znam, dobrom hotelu, na letovanju negde, na atraktivnoj destinaciji, kako uživate sa društvom u nekom lepom restoranu, ili recimo da se pojavite povremeno gde on izlazi, pa se pojavite u nekom društvu, lepo obučeni, doterani, sa osmehom na licu, da on vidi da ste se izdigli, da uživate u životu. I onda odmah će početi drugačije da razmišlja, to je sigurno. Reći će, kako je ova osoba se promenila, pa nisam ja ni znao da ona ima, da ona tako dobro izgleda, da ona ima tako dobre kvalitete, radila na sebi, možda sam ja propustio nešto dok sam bio u vezi. Počet će njemu da radi ta ideja, da ponovo bude sa vama. Znači, poenta je, u oba slučaja, ima tu još možda nekih varijanti, ali recimo ova dva slučaja su se iskristalisala. Poenta je da date bivšem partneru ili partnerki do znanja da ste vi kvalitetni. Da niste nekvalitetni kako je on ili ona kako su mislili, nego da vi imate svoje kvalitete, da niste zavisni od njega, da možete i bez njega, da vas hoće i drugi ljudi, u svakom smislu. Kad oni to vide, onda će početi da im radi onaj crv i počet će da razmišljaju šta su u stvari izgubili i šta bi mogli da propuste ukoliko ponovo ne budu sa vama. Znači, nemojte da budete napadni. Ako budete napadni, ponovo pokazujete da ste zavisni od njih. Nego samo im diskretno dajte do znanja da ste vi kvalitetnija osoba nego što je on ili ona što su mislili. I da vi imate još šta da pokažete toj osobi. I pustite onda, nek se ta ideja vari u njihovom mozgu, u njihovoj glavi i onda će vreme uraditi za vas. Ja ne kažem 100% da će ta tehnika da uspe, ali je vrlo logična tehnika i u dosta slučajeva može da uspe. Eto, otprilike toliko za ovaj video, kako povratiti staru ljubav ili partnera, znači par načina koji bi mogli da uspeju. Ako smatrate da je korisno, lajkujte, delite video i prijavite se na moj kanal, mi se vidimo nekom sledećom prilikom. Prijatno!